Pozdrav Palestinci i Palestinkice moji, kao što znate, danas je sa Palestincom, danas radimo nešto novo, sasvim novo na kanalu. Ajmo odmah da obavestimo ekipu da se snima, pozdrav za ILT. Znači, bukvalno smo sada polako igrali ligu i očekujemo klan level 11. Kao što ste dobro čuli, čekamo nas klan level 11. Bukvalno nisam očekivao da ćemo tako brzo napredovati. Evo ga. Znači, piše 200 HP, znači još 100, bukvalno 98, 998, ček 180 i nešto HP nam fali za klan level 11, bukvalno. Sad ćemo da vam pokažemo ligu, ali pre lige idemo prvo da vidimo pozdrave za ekipu. Ovako, znači ovako, prvo smo obavestili ekipu da se snima. Ovako, idemo prvo. Prvi pozdrav ide za Stefketa brat, on se vrati u klanu, naravno imao neke probleme da rešava i na kraju sigurno zbog obaveza nije mogao da stigne, znači idemo, znači onako ono solidno, znači rekao bi da nije stvarno dugo igrano 3 mjeseca, ali drago nam da se vratio u klanu. On je uglavnom prvi član ekipe iz stareg klana povratka 90. Ako niste znali, ljudi moji, ko je nov na kanalu, ko ne prati ovaj kanal malo duže vreme, nisam ni nešto puno pričao o starom klanu, bukvalno su mi hakovali akaunt i skamovali i kikovali mi klan, ali nema veze, ja sam se vratio opet da skupimo ekipu i digne novi klan povrata 90-ih. Ovako, to je znači bukvalno jedan najstariji član ekipe koga imate klanu, bukvalno ono i verni igrač. Idemo dalje, tu je Tjeman, jedan veliki pozdrav za Tjemana, TH11 Rush. Dobro, već sam uglavnom vidio dosta rushera, tako da ono, ništa me ne čudi kod Tjemana. Znači, brate moj, drži se, ništa nije opasno toliko baš. Nema veze, idemo dalje. Ovako, sljedeći pozdrav je za Juniora. Junior isto bio u prethodnim našim klipovima. Nije nešto on pretjerano jak, ali sad je max TH8 trenutno. Kad krene sad na TH9, bit će tu komplikovanih stvari kod njega, ali dobro, nema veze, snaći će se on veoma brzo dići kraljicu na veliki level. Ali dobro, to malo po malo, idemo dalje. Ovako, ovdje imamo novog člana. Ja ga zovem Krompir, kako već ovdje imam u ime. Full Krompir, brate mili, mu ime, ali TH13. Nešto mu nisu baš jaki heroji, nešto nije nešto pretjerano Rush, isto i on, ali treba da vežba na svojoj vojsci, koliko ovdje ja mogu da pretpostavim. Elektrozmajevi level 1, sva vojska mu je level 1, mnogo mu je jeftino da digne, brate mili, sve na level početno, ali polako. Pošto je novi član ekipe, imat će vremena sve da ukapira kako funkcioniše klan. Idemo ovako dalje. Sljedeći pozdrav je za Šoru. Šora, veliki pozdrav za tebe, brat moj. Kao što vidite, on je znači full, znači još maksovi heroje sve digo, bukvalno ono čovjek je najjači sad trenutno u klanu. Po meni nekako TH11 isto i gotivan lik, jako aktivan. Voli da se druži sa ekipom i mnogo stvarno pomaže, znači oko donacija, oko svega. Baš ćemo to raditi sljedeći klip, koliko to donacija imamo zajedno svi sada, pošto su se restartovale donacije predno 3-4 dana. Idemo ovako. Kaže Roki, pozdrav, znači veliki pozdrav i za Rokija. On je TH7, ima neko malo duže vreme, ali bukvalno sad je krenuo na max. Bukvalno čovjek mu ostao još neki par zidova i idemo na TH8, znači ono, ništa posebno, Roki, i za tebe jedan veliki pozdrav. Idemo sljedeći pozdrav, tu je Shadow Oficial, brate mili. Shadow Oficial mi je član iz Divljih lavova, kao što znate, ko prati dugo isto kanal, znate da je Shadow Oficial isto član ekipe iz Divljih lavova. Onda sam ja spojio klanove i napravio danas ovo što vidite, povrata 90. Idemo dalje, znači tu je Shadow bio, znači moj čovjek. Veliki pozdrav za Hrvatsku, tamo za njegove ljude, ono, razumete ljudi moji, sve full, brate mili. Idemo dalje ovako, Blagoje. Imamo tu Blagoja. Ali još jedna stvar što se tiče Shadow Oficial, on je stvarno isto gotivan igrač i mnogo stvarno igra, dosta i vremena prolazi, ali on još malo, ja očekujem da će on da uđu taj Titanic nekako, pošto vidim ja i donaciju, sve nam ide super u klanu. Nemam šta da kažem. Onda imamo Blagoje. Blagoje na neki način nije nešto pretjerano jak, ali sad će da pogledamo. Ovako, TH9 Max.
Pretjerano nije, ali tu je negdje nad pretjerivanjem. Znači, bukvalno ono sad maksa heroja na 30. level, pošto na TH9 vam je maks heroji 30. level. To bi ja svaka čast, nema šta da kažem još, svaka mu čast, brate mili, stvarno dosta diže te heroje, još mu to i ostalo i kreće na TH10, tad stižu i bolberi, napadi, golemima, valkirije, bukvalno sve. Idemo dalje, Magma Bro, brate mili, brate moj, on isto Shorin brat, on je, čini mi se, stariji ili mlađi brat, ne znam sad nija kako to već ide kod njih, nekako su mi ovojica mlađi, pa ono, ali nema veze, veliki pozdrav za Magmu Bro, znači bukvalno ono, Magma, brate, ono neki pištolj, brate, razumete ljudi, sad neko kaže neću se subam, on samo preti pištoljima, razumete ljudi, moj biznis. Idemo dalje, imamo ovdje Milana Job, on je isto jedan sad novi član, veliki pozdrav, dobrodošao nam u klanu, on je sad isto nov član ekipe, kao što vidite, TH9, bukvalno i nije nešto pretjerano, ali baš nam jako interesantno, nekako je ovo izdominirao, pola zidova je stavio pola nekako se uklapa, ima neko više šmekacija u pitanju, znači bukvalno ono, ne verujem kako može čovjek da napravi bazu samo sa par zidova i oružjem oko sebe. Dobro, idemo dalje. I to bi bilo to što se tiče pozdrava, ovako, kao što znate, liga je sada trenutno do klana levela 11 imamo jako malo stvari, pobjedili smo 2 rata, jedan smo izgubili, tu nema šta tu mnogo se snima oko toga i da se cima, znači bukvalno ono, nisu nešto pretjerano jaki bili protivnici, mogu se dobiti ovo. Imali smo jedan loš napad na TH10, dobro, ostao još jedan napad, da vidimo ko je ovdje napao, dobro, ovdje ostao još jedan napad od užbe. Da vidimo dalje, imamo ovako, idemo na Varinfo, moj tim, evo ovako, bukvalno ostala su još 4 napada, 5, bukvalno sa užbom i ono za klan level 11 nafali jako još jedan raz, vjerovatno sutra sledi nov video, tako da ono, ako želite da pričamo još o jakim super trupama koji se nalazi u ovom buretu, udrite jedno 30 lajkova, brate mili, i snimat ćemo, brate, veštice, kako one funkcionišu, super veštice. Ako ovaj video prođe 30 lajkova, snimat ću kako se koriste super veštice. Hvala svima na podršci, udrite taj like, udrite sub i pozdrav!